Ode mater, ne smije stati. Ne smije mater. Nemo ovaj sve ništa. Neće ništa. Šta neće? Ne bi ovaj prišlo da stane. Čekaj, evo, mater, sad ću jer ga ulete na ime, jer ga on zapad tvoj. Sad daj ti ovaj tvoj ujet. Ha? Ja moram stignut tvoj ujet. Ne može ba? Ja će stati jebno, uniđe gore. Nek uđe sad gore, ne bi ga napadao. Sada ga napada tamo pod njim. Aha.